Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Danas je na šahovskoj olimpijadi u Baku u Azerbejdžanu odigrano četvrto kolo. Postignuti su neki interesantni rezultati, dogodila su se veće ili manje iznenađenja. Kao što vidite, ukoliko niste pratili uživo dešavanje, naravno već na prvoj tabli dogodilo se jedno manje iznenađenje, ipak moramo tako to da kvalifikujemo. Tim Ukrajine uspio da porazi moćan tim Rusije minimalnim rezultatom 2,5:1,5. Ovo jeste iznenađenje, imajući u vidu razliku u rejtingu koja postoji između ova dva tima. Naime, po svim tablama razlika je bila između 30 do čak 100 poena u korist ruskih igrača, ali u prošlosti, u poslednjih 20 godina, mečevi ova dva tima su uvek bili veoma teški i veoma često Ukrajina pobeđivala Rusiju, kao što je često i tim Jermenije uspevao da savlada favorizovani ruski tim. Pokazalo se da zajedništvo, čvrstina, očigledno imaju i prevagu nad, da kažemo, suvim kvalitetom. To se praktično potvrdilo i u meču koji igra na trećoj tabli između Sjedinjenih Američkih Država i Češke, koji je takođe završen, da kažem, iznenađujućim rezultatom 2-2, iako je američki tim puno jači. Praktično, Česi imaju samo jednog, da kažemo, zaista vrhunskog igrača, Davida Navaru. Ostatak tima je sačinjen od solidnih igrača, ali ipak ne u rangu američkih igrača, ali opet nije bilo dovoljno. Indija je savladala Kubu, Azerbejdžan je postigao još jednu pobedu, kao i tim Kine. Donekle je iznenađenje težak poraz Engleske protiv Holandije. Jedinih pola poena za Engleze uspio da izvuče upravo igrač koji je jedini bio slabiji po rejtingu od svog protivnika, Mickey Adams na prvoj tabli protiv Girija. Ostala tri engleska igrača, iako je svaki od njih bio jači od protivnika iz Holandije, dožive poraz. To samo pokazuje koliko ova takmičenja prosto ne igra suvi rejting, već trenutna forma, raspoloženje, timski duh, raspoloženje u timu, a naravno i ambicije verovatno igrača koji učestvuju. Pregledom ste mogli da vidite još neke iznenađujuće rezultate, recimo poraz Hrvatske protiv Mongolije je prilično iznenađenje i tako dalje. Tim Srbije u ovom kolu odigrao je nerešeno protiv Slovenije 2-2 uz pobedu Inđića, poraz Markuša i veoma interesantan remi na prvoj tabli između Ivaniševića i legende svetskog šaha Aleksandra Beljavskog. To je, može se reći, očekivan rezultat i kada se to dogodilo, prosto sam nekako i mislio da je možda i bolje nego da se zabeležilo maksimalna pobeda pa da se ide na neki jaki tim, ali eto i Amerikanci su odigrali svega, tako kažemo, 2-2 i oni imaju 7 bodova kao i tim Srbije. Dakle, evo tabele posle odigranog četvrtog kola. Vidimo da ima nekoliko timova sa po 7 poena, Mongolija, Gruzija, Španija, Češka. Naravno, Slovenija nije dolazila u obzir, smo sa njima već igrali, ali od svih ovih timova koji su, da kažem, bili u konkurenciji, zapoje tim Amerike. To će zaista biti veoma težak meč sutra, ali možda i bolje tako, jer prethodne olimpijade su pokazale da je tim Srbije uspeo da zabeleži u prvih 5-6 kola izuzetno ubedljive pobede i onda da zaređa protiv najjačih timova za redom 3-4 kola i onda da značajno pokvari ukupan plasman. Ponekad je bolje držati se, da kažemo, negde možda malo niže, igrati protiv slabih protivnika i eventualno, baš ako je nužno, na kraju zaigrati protiv onih najjačih. Biće zaista interesantno vidjeti da li će se Rusija oporaviti od ovog poraza, jer biće teško sustići pre svega Kineze i Azerbejdžan. Ženski deo turnira je takođe veoma zanimljiv. Tim Srbije zabeleži ubedljivu pobedu protiv Švedske od 3-1 i trenutno se nalazi na deobi, da tako kažemo, prvog mesta sa Ukrajinom, a da tu je, vidimo, još čitav niz, dakle još dva tima, Rusija i Kazahstan sa maksimalnim skorom. Već u narednom kolu se igra protiv Ukrajine. Ukrajina je drugi favorit po rejtingu, ali vidimo da su se Kinezi, odnosno Kineskinje, već malo saplali, jako im ubedljivo najjači rejting od svih timova. Dakle, veoma naporno, veoma teško takmičenje. Biće zaista interesantno pratiti ove borbe do kraja, a mi ćemo sada u nastavku pogledati isečke iz dve interesantne partije, a pre svega zbog toga što mi se učinilo da su ovi primeri poučni za analizu. Pred nama je sada pozicija iz već pomenute partije između Aleksandra Griščuka i Andreja Volokitina.
Pozicija koja je pred nama je ona koja je nastala posle 22 poteza oba igrača. Kao što vidimo, Griščuk vodeći bele figure ima pešaka više, ali crne figure su postavljene veoma aktivno i pozicije ne idu u domenu remija. Ono što je verovatno koštalo Griščuka poraza u ovoj partiji jeste izuzetno, izuzetno problematična upotreba vremena za razmišljanje. On se opredelio za, da kažemo, veoma sporo igru u jednoj varijanti nečega što je između Retijevog otvaranja i engleske partije, ali da kažemo da ne idu u domenu sporog Retijevog otvaranja i čak je utrošio 27 minuta na potezu 10. potezu i još posle 32-3 minuta na 12. potezu, što je prosto neshvatljivo. Dakle, sat vremena od raspoloživih sat i po je potrošio samo za dva poteza i to u otvaranju. Očigledno da doceni onda kada mu je bilo potrebno da malo dublje i više porazmisli, nije imao vremena, iako se igra dakle sa dodatkom vremena po potezu. Dakle, veoma, veoma neshvatljivo, da kažemo, ponašanje. Više puta objašnjavao šta mu se u stvari događa kada su ga pitali da li je u stvari svo to vreme koje troši za potez, ponekada koji se čini veoma jednostavnim ili ne baš toliko složenim da bi morao utrošiti toliko vremena, da li zaista sve vreme razmišlja zaista o šahu i potezu, kaže ne, ne, ja veoma često lebdim negde, odlutam i tako i tek se trgnem i vidim u stvari da sam pred tavom. Dakle, to je očigledno problem. Ono što je interesantno je i to da je on praktično jedan od najboljih blic igrača, uz, možemo reći slobodno, uz Carlsen i Nakamura, vratno najbolji blic igrač, znači trostruki šampion sveta u blicu, tako da se vratno pouzda da može da se čupa iz teških oskudica vremena brzom igrom, ali to se ne događa baš tako često. Njegov rival u ovoj partiji izuzetno jak igrač, Andrej Volokitin, inače pre 10 godina izuzetno puno, da tako kažemo, obećavao, bio je noćna mora za Magnusa Carlsena jako dugo, jedan od igrača koji mu je ubedljivo pozitivan skor protiv Carlsena, ali nakon toga nije toliko, da kažemo, brzo napredovao i toliko puno postigao koliko se od njega moglo očekivati, ako je naravno izuzetno solidan igrač, ali ipak u ovom trenutku je za čitavih 100 poena slabijeg rejtinga od Griščuka. Ovo je dakle pozicija koja je donekle problematična za belog zbog toga što, kao što vidimo, beli kralj je, pa možemo reći, lagano ugrožen, pogotovo što je crna kraljica prilično aktivna. Ali očigledno je bilo potrebno u ovom trenutku odlučiti se za neke ružna, tako kažemo, rešenja belim figurama ili sklanjanje kralja ugao. Isto tako potrebno je voditi računa o sudbini ovog lovca koji je nebranjen, može biti u problemu, pogotovo kada se razreši napetost između ova dva pešaka u centru. Dakle, beli ima pešaka više, ali njegova pozicija je opterećena određenim problemima, dok crna pozicija zaista nema nikakvih problema. I očigledno je Griščuk rešio da pokuša da odgovori na ova problema i da reši poziciju i povukao je potez F4 koji se pokazao grubom greškom, zbog toga što je otvorio put kraljice po dijagonali H5-D1 i kraljica će veoma brzo upasti u belu teritoriju, napasti lovca, ugroziti kralja i bit će veoma teško igrati belim figurama. Verovatno je nešto, da kažemo, skromnije F3 bilo ispravnije, ali onda je problem u potezu topa sa D8 na D5 i dalje, dakle, napad na kralja i potez koji je povukao, dakle, Griščuk F2-F4 imao ideju, naravno, da se uzme pod kontrolu i polje E5 i polje G5, dakle, taj potez jeste razumljiv, ali je kreirao neke druge slabosti. Dakle, viđen je potez F4, odmah je kraljica došla na polje E2 i sada je napadnut lovac, opterećeni su topovi. Lovac se mora povući na polje A1 i sada se crni odlučio za uzimanje na D4. Problem je u tome što beli ne može uzeti nazad na D4. Pešakom nikako ne može uzeti, naravno zbog toga što kraljica ugrožena nebranjen. S druge strane, ne može uzeti ni lovcem, zbog toga što ukoliko dođe do ove masovne, da kažemo, likvidacije na polju D4, dakle lovac uzima, top uzima, top uzima, opet, dakle, crni ima sasvim jednostavno, recimo, rešenje. Top C8, top dolazi na drugi red i onda je veoma teško uopšte spasiti belog kralja. Dakle, nemoguće je
uzeti na D4. Crn je sada već izjednačio i stanje u pešacima, tako kažemo, brojčano, i odlučio se za potez Griščuk top sa D na E1, dakle, razuman potez sa idejom da se protera crna kraljica. Naravno, ovo sad sve mi pratimo samo posmatrajući poteze, njihovu suvu, tako kažemo, vrednost i njihovo značenje. Negdje u pozadini mora imati u vidu da je već u ovim trenucima u 25. potezu praktično igrao sa manje od 10 minuta. Znači imao je, ja mislim, 18 poteza da povuče za 4 minuta. To je zaista, zaista jako teško odigrati. Kraljica G4 šah, kraljica G2, i Volokitin je procenio da ima dobijenu završnicu, da će doći bez problema do još jednog jakog pešaka, i to daleko odmaklog pešaka, i odlučio se za razmenu kraljica. Kraljica uzima na G2, kralj uzima i pešak uzima na E3. Sada je naravno nemoguće uzeti pešaka na E3 zbog toga što je jako, dakle, top D2, i to je pretnja koju mora da odmah da se pozabavi beli i mora je sprečiti. Dakle, ovaj pešak je izuzetno velika vrednost i oko njega će se u stvari voditi igra u nastavku. Veoma razumno crni odlučuje da razmeni i lovce, smanji odbrambeni potencijal belog, jer kao što znamo, ona strana koja ima prednost, čak i neku najminimalniju od jednog pešaka, kako se koja figura razmenjuje i kako koji par figura napušta borbu, ta prednost postaje mnogo izraženija. Naravno, to najbolje vidimo u sam startu. Ukoliko u nekoj središnjici sa punom tablom imamo pešaka više, to je mala prednost, ali na kraju, kad ostane samo pešačka završnica, pešak više često, dakle, odlučuje. E5, dakle, ideja je naravno u tome da se razmeni što je sad moguće više pešaka i da se podrži maksimalno prolazni e pešak. Sada je ova pozicija u suštini izgubljena za belog. Top sa na E1, pokušaj da se ugrozi pešak, kralj G7. Problem je sad u tome što ne može uzeti pešaka na polju E3, ako se čini da ga tuče dovoljnom silom, zbog toga što je naravno top D2 jako i nemoguće je onda odbraniti kralja, pada u svakom slučaju jedan od belih topova. Stoga je neophodno kralj G3, top sa D na E8, H3, F5. Dakle, potpuno je sve u rukama crnog, napreduju sada i preostali pešaci kraljevog krila i nemoguće spasiti kralja, a sprečiti razmenu topova. Kralj F3 i normalno top H8. Naravno, čim je kralj prišao pešaku, odmah je crni ugrozio preostalog belog pešaka na polju H3. Problem je u tome što je nemoguće zaštititi pešaka potezom, recimo, top H1, to što onda ide G6, G5, sa sledećim G4, i beli opet, dakle, u tom slučaju ne može ni uzeti na G4, jer je ugrožen top na polju H1. Dakle, problem je u tome što su praktično razvučene bele figure u odbrani, ne mogu pokriti sve slabosti. Kralj se mora vratiti na G3, u svakom slučaju sledi G5, opet je nemoguće uzeti na E3, jer onda sledi naravno dvostruki udar pešakom, F4, u partiji viđeno top H2, ali u svakom slučaju sledi F4 šah, kralj F3, kralj F6, dakle potpuno beznadežna pozicija za Griščuka, top C1, pokušaj da se ugrozi crni kralj, dođe do protiv igre, ali on se mirno sklanja na polje F5, preti uzimanje pešaka na polju H3, naravno ukoliko bi top uzeo, onda sledi opet dvostruki udar i ova je pozicija apsolutno beznadežna. Griščuk nije ni dočekao vremensku kontrolu i u ovom trenutku u 38. potezu je predao partiju, što je značilo i poraz Rusije u čitavom meču. Koliko je borba na olimpijskom turniru zanimljiva i složena, da kažemo veoma i napeta, pokazuje i ova partija koja je sada pred nama. Dakle, reč je o duelu između Australije i Norveške, i partiji koji su na prvoj tabli igrali David Smerdon i Magnus Carlsen. Naravno, Carlsen je na papiru jači 300 i kusu rating poena, ali to mu nije pomoglo da dobije ovu partiju. To samo pokazuje u stvari da borbu za tablom vode dva čoveka koja su pripremljena, koja su motivisane, koja su odlučno se čvrsto bore. I kao što u svakoj drugoj sportskoj disciplini ništa ne znači praktično, da kažemo, skupi transferi, kada u suštini utakmicu na kraju igra 11 igrača prema 11. Veoma su česta, naravno, iznenađenja.
Posebno ovakav tip, da kažemo, mini iznenađenja, o kojem smo govorili i u proteklih dana, da je zaista teško crnim figurama dobiti solidnog igrača koji igra belim figurama tako da ne izgubi. Dakle, to je zaista, zaista teško. I kao što u prošlom kolu Karl se nije uspeo da dobije partiju protiv rumunskog velemajstora Lupulesco, tako ni sada nije uspeo jer je beli veoma mudro izabrao varijantu koja Carlsenu nije previše odgovarala. Mi znamo da Carlsen, evo vratit ćemo na početak, Carlsen u principu protiv jakih protivnika brani se potezom E5, berlinskom odbranom. Sad se odlučio za sicilijansku odbranu, znači u svakom slučaju želeći da ide na pobedu, ali usledio potez C3, dakle popularna Lapinova varijanta koja krati, da kažemo, teoriju, i Carlsen ništa nije uspeo da postigne, praktično iz otvaranja je došao do ove pozicije u kojoj on zaostaje u razvoju, u kojoj je njegova pozicija stešnjena i u kojoj nema objektivno nikakve šanse igre na pobedu. Ali on naravno ne bi odustao, on bi verovatno davio Smerdona što je moguće duže, nekoliko sati, ali ovaj je prosto iskoristio priliku da brzo remizira i tome se nije mogao Carlsen suprotstaviti. Inače, ljubitelji šahovske literature su vjerojatno upoznati sa knjigama Davida Smerdona, kako iz oblasti otvaranja, gde je posebno lepa njegova knjiga o skandinavskoj odbrani, a isto tako je autor veoma interesantnih članaka i rubrika. Dakle, jedna ovako žovijalna ličnost. Šta je ovde Carlsen mogao da učini? Gotovo ništa. Sledio je potez skakač sa F3 na D4, napad na crnu kraljicu i kraljica nema gde kuda nazad. Mogao je na polje A5 recimo sa pokušajem da izvede neku diverziju prema belom kralju, ali je rezonovao drugačije, uzima pešak na polju G2 koji je ponuđen i pokušava da nekako zaoštri igru, da učini poziciju što je moguće više disbalansirano. Naravno sledi top sa H na G1, kraljica H3, top G3, kraljica je progonjena i nema se gde povući. Carlsen mora prihvatiti razmenu kraljica. To se dogodilo. Top je došao na polje H3 i lovac G5. I iako ima pešaka više, možemo reći da je ova pozicija u suštini veoma, veoma teška za crnog. On dosta zaostaje u razvoju. Dakle, ovo je već dosta problematično. Bele figure su postavljene optimalno i mnogo je lakše uopšte doći do nekog napada po otvorenim linijama prema rokadnom položaju crnog kralja nego što crni uopšte može da koncipira bilo kakav napad. U ovom trenutku je ipak Smerdon odlučio da zaigra, da kažemo, na remi i povukao je potez top G1 i vidjet ćemo do čega bi to dovelo. Mogao je da se recimo odluči za interesantno rešenje. Lovac uzima pešaka na polju H7 i onda da igra jednu dugu završnicu, naravno kralj ne može uzeti i sledi praktično iznuđena sekvenca, dakle skakač se vraća na F3, napada lovca, lovac se povlači i lovac se mora povući da ne bi bio eliminisan na polju H7. I sad imamo završnicu sa po 5 pešaka, dakle koju i dalje beli ima nešto više prostora, ima aktivnije figure, ali ovo bi verovatno, da kažemo, bio u suštini ustupak Carlsenu jer bi mu dao priliku da partija potraje. Ali nije usledio potez, lovac uzima na H7, već top G1, lovac je napadnut, H6 praktično iznuđeno i sada je veoma jednostavno taktikom zapazio Smerdon kako bi mogao odmah da izazove remi, odnosno ponavljanje poteza večitim šahom. Top uzima lovca na G5, pešak uzima na G5 i sada naravno lovac H7 šah i ponavljanje poteza je neminovno. Dakle, Carlsen se sigurno, možemo samo zamisliti kako je iznervirao, jer je prinuđen na remiju 26 poteza, ali to je upravo ono čime mora da se suoči na ovakvim takmičenjima, kad igra protiv protivnika koji su ipak do sada uglavnom mnogo slabiji od onih sa kojima najčešće igra. Na kraju možemo samo da poželimo našim momcima i devojkama uspeh u narednom kolu turnira. Posebno će biti na udaru, da kažemo, muška ekipa, jer Amerikanci su sigurno nezadovoljni posle jučerašnjeg remija. Do sada su pokazali sasvim solidnu igru. Posebno moram da pohvalim
Aleksandra Inđića i pretrpeo sam kritike zbog toga što nisam u prethodnoj epizodi kada smo gledali njegovu partiju istakao i veliki doprinos koji on dao našem internet timu, Srbija Chess timu, protekle dve godine gde se zaista srčano borio protiv protivničkih jakih reprezentacija. Zaželimo naravno da sutra isto ovako zablista i da održi ovakav nivo igre kakav je pokazao u prethodnim kolima, a ostali naravno da učine maksimalno šta mogu. Isto će biti teško i ženskoj ekipi. Ukrajina je veoma jaka, sestre Muzičuk i bivša šampionka sveta Ušenina. Znači, to je zaista teško, ali držimo im palčeve i nadajmo se najboljim. Sve vas srdačno pozdravljam.